Kako provodite vreme u vreme policijskog časa? Ludo. Da. Šta radite? Čitam, radim po dvorištu i tako. Uglavnom, mislim, normalno kući, malo po dvorištu, čitamo neke knjige, radimo domaći, imam dete u koji je drugi razred i tako se zanimamo, brzo nam prođe dan. Kod kuće ništa, imam svoj posao koji radim ujutro i naveče i tako provodim vreme, ništa drugo. Šta da radimo? Takva je situacija. Knjige i internet i to je to. I malo spremanja i to je to. Lepo, uvek se ima posla. Tako da, čišćenje, odmaranje, dobro je. Bez problema. Nije vam dosadno? Ne. Ja sam po profesiji serviser, tako da ja uvek imam posla. A naravno to i druženje sa porodicom. Na koji način? Šta radite? Pa u zadnje vreme sam počeo da kuvam, moram da priznam, na veliko zadovoljstvo mojih ukućana i tako. Kako provodite vreme u vreme policijskog časa? Druženje s porodicom, ništa posebno. Kuvamo, spremamo, družimo se, igramo i prođe vreme, nije problem. Bar za nas. Odmaram, molim se, vežbam, čitam, gledam televizor i to je to. Hvala. Nije mi dosadno. Popunim svoje vreme to koje je u vreme policijskog sata. Poštivamo mere vlade, kod kuće smo. Ako me zatekne na njivi, budem do 8 časova pola 9. Do 8 je navodno dozvoljeno, to nam je dozvolio ministar poljoprivrede, a i predsjednik. Imamo te potvrde, a ovo, kod kuće, ovo je malo bilo sad za Uskrs. Ne radi se ništa na njivi, a kod kuće smo. Malo je bilo nezgodno, a smo izdržali. Gledamo televizor, čitamo nešto, ne znam ja, već više šta raditi, ali izdržat ćemo.